Vaše ime i prezime bilo je vezano za jedan predlog koji je nama na lokalu bio veoma značajan. Bilo je ono 80-20, pa je onda neko istrčao i rekao 50-50, što je bilo reagovanje izuzetno, i naš gradonačelnik i Saša Paunović, sa kojim sam takođe razgovarao iz Paraćina, rekli su da je to pogubna odluka, i onda se pojavila Ana Brnabić i rekla ne, 77-23. Da li ste bili svesni da ste rekli nešto što je bilo potpuno suprotno onoga što se čula nekoliko dana ranije? Pa, ja bih volela da uzmem nekako taj uspeh da pripišem sebi, ali verujte, apsolutno ne mogu. Mislim da je veliki uspeh, ali uspeh je u stvari, najiskrenije, to je potpuno 100% uspeh predsjednika vlade, premijera Vučića, zato što je on u vreme tog tehničkog mandata vlade, mislim, čuo glas lokalnih samouprava i čuo kritike i predloge i stalne konferencije gradova i opština i Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj. Ja sam preuzela dužnost ministra za državnu upravu i lokalnu samoupravu taj četvrtak uveče, odmah nakon što smo kao vlada izglasani od strane parlamenta. I u petak ujutru sam, prvi zadatak je moj bio da vidim šta se dešava sa tim zakonom, zato što sam ja kao predsednik upravnog odbora NALED-a, pre nego što sam postala ministarka, znala za taj problem i pričala sa velikim brojem lokalnih samouprava o tom problemu, i znala sam da je rešenje koje je predloženo 50-50 potpuno neodrživo. I onda sam pozvala ministra financija. Oni su mi rekli da je na inicijativu premijera taj predlog zakona promenjen. Poslali su mi predlog novog zakona koji je upravo taj 77 za gradove, odnosno 74 za opštine, 66 u slučaju Beograda. Ja sam to pogledala i rekla sam da ja kao ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu apsolutno mogu da stanem i mogu da branim takav predlog zakona i da mislim da će lokalne samouprave biti zadovoljne, zato što iz više razloga. Prvo, zato što se izašlo u susret u smislu da se ne uzima tih 8 milijardi dinara koje su bile prvobitno planirane, već 4,8. Tako je. Da ostatak ide opet ušteda iz republičkog budžeta, da se čak 40% od tog ukupnog tereta uzima iz budžeta grada Beograda, koji se i najlakše puni na kraju krajeva, zato što je glavni grad i zato što najveći broj investitora je tu, i na kraju krajeva i zato što su i sve ili većina institucija tu, tako da svaki porez od zarade je na kraju ide u budžet grada Beograda. Zato što se najmanje oduzima od najsiromašnijih lokalnih samouprava i zato što većinski deo poreza na zarade ipak ostaje raspoređen u budžet lokalnih samouprava, znači lokalne samouprave su i dalje jako motivisane da guraju svoj lokalni ekonomski razvoj, da podstiču preduzetništvo, male i srednje preduzeća, da dovode investitore, što je bila jedna od većih kritika, tako da to je na kraju krajeva, samo je važno da napomenem, zakon koji je u nadležnosti Ministarstva financija, i tako da su kolege iz Ministarstva financija zajedno sa kabinetom premijera pripremili taj novi predlog zakona. Ja sam stvarno došla nekako, kako bih rekla, na gotovo, i samo sam rekla da mislim da će lokalne samouprave to pozdraviti, i to se upravo i desilo, tako da je to stvarno svojevrstan uspeh, nekako prvi uspeh, mislim, ove nove vlade, ali isključivo premijera. Ja živim u Pirotu i čuo sam utiske i gradonačelnika, Pirot će imati 30 miliona manje. Međutim, bilo je oprečnih mišljenja.
Neki su govorili, a lokalne samouprave troše i tako dalje, njima treba po ušima, treba im smanjiti i tako dalje, dok vi ste isticali lokalne samouprave koje su racionalno se ponašale i plus uspele da urade brojne projekte. Kako tumačite to da je bilo i crno i belo? Mislim da je to stvar percepcije i zato meni je bilo izuzetno važno kao ministarke da naglasim da postoje stvarno lokalne samouprave koje su izuzetno profesionalno vođene i koje su krenule u racionalizaciju pre nego što i državna uprava krenula u racionalizaciju, koje izdvajaju značajan deo svog budžeta, pa je 32, 36, 39% na investicione projekte, na kapitalne projekte, a na primjer između 17 i 20%, pa neki manje od toga, recimo između 10 i 20%, samo izdvajaju na rashode za plate. Dakle, jako racionalne, jako profesionalne, i bilo mi je važno da i dalje mi je važno da sklonimo tu famu, taj mit da su lokalne samouprave samo neki lokalni moćnici koji nenamenski troše sredstva, zato što to apsolutno nije istina. Nažalost, postoje i lokalne samouprave koje nenamenski troše sredstva, koja republički prosek za, recimo, trošenje sredstava iz budžeta na plate je nekih 27%, ali postoje lokalne samouprave koje najgori primjer je lokalna samouprava koja 52% od ukupnih sredstava troši, recimo, na plate. To mora da se racionalizuje, tu postoji puno prostora da se racionalizuje i mi ćemo raditi sa lokalnim samoupravama tako da to racionalizuje. Ja sam ponosan kao Piroćanac, vi ste Pirot istakli kao jedan od primjera, Pirot, Paraćin i tako dalje. Jeste. Pirot jeste jedan od dobrih primjera, bez zaduživanja, koja manje od republičkog proseka troši na rashode za plate, znatan deo budžeta troši na investicije, odnosno na ulaganja koja kreiraju ambijent za nova radna mesta, bez ikakvih dugova i potpuno racionalno poslovanje javnih komunalnih preduzeća, bez dugova domova zdravlja i apoteka, što je poseban izazov, i tako da je apsolutno Pirot jedna od lokalnih samouprava koja treba da posluži i drugim lokalnim samoupravama da se vidi kako se posluži. Mnogo ste toga rekli do sada već u zakonu i nećemo više o tome pričati, mada ste u izjavi skoro rekli da to nije kraj, da tu još mnogo toga treba uraditi. Jeste, ovo je jedan korak, nije kraj, postoje i potrebne su značajne izmene. Te izmene dolaze sa jedne strane, će doći kao neophodnost od strane Ministarstva finansija, zato što se radi na dva jako važna zakona za privredni ambijent Srbije, to je zakon o taksama i zakon o naknadama, koji bi trebali po prvi put da uvedu potpunu predvidivost u poslovanje, tako da lokalne samouprave ne mogu više da podižu i uvode nove parafiskalne namete, već je potrebno da se napravi limit, gornji limit, na koliko može da se uzima od preduzetnika, malih i srednjih preduzeća i investitora, da bi oni znali kako da budžetiraju sa jedne godine na drugu godinu. Do sada u nekim lokalnim samoupravama to nije bio slučaj. Postojali su primjeri da se sa godine na godinu podižu nameti i takse i za više od 10 puta. I za više od 10 puta. I to ovaj zakon treba da spreči. Sa druge strane, mi imamo izmene i dopune zakona o lokalnim samoupravama, čiji jedan od osnovnih ciljeva će biti da podstičemo više međuopštinsku saradnju, tako da opštine mogu da dele resurse. Nije neophodno da, recimo, sportska inspekcija bude prisutna u svakoj opštini. Da. Moguće je da takve resurse deli više opština, tako da to je jedan način kako ćemo probati da vidimo da poslujemo efikasnije. I konačno,
zajedno sa stalnom konferencijom gradova i opština i radimo na strategiji decentralizacije, gde ćemo vidjeti šta su povereni poslovi lokalnim samoupravama, šta je to što lokalne samouprave su do sada obavljale dobro, šta je to što bi možda i lokalne samouprave volele da se recentralizuje, da se vrati na republički nivo, a da se neke druge stvari decentralizuju, pa onda u tom celom ambijentu sa ta tri zakona i tom strategijom da napravimo konačnu... Upravo to, vi ste o tome govorili, da se konačno zna nadležnost republike i lokalnih vlasti. Mislim da se tu dosta toga meša, tako da recimo u Pirotu dosta, ima dosta nekih imovina koje ne mogu da se koriste, a bile bi dobre, zato što republika drži to pod šapom, da tako kažem. Jeste, to je zakonom imovine, zakonom iz 2011. Da. Godine date mogućnost da se prenese sa Republike na lokalnu samoupravu. Te baze podataka i dalje nisu naročito ažurne. Uz pomoć Evropske unije sada kreće i projekat Exchange 5, koji će sprovoditi stalna konferencija gradova i opština, koji će se recimo baviti baš upravo tim problemom javne imovine, koji je izuzetno značan za lokalnu samoupravu i može da bude jedan od pokretača ekonomskog razvoja na lokalu.